Škola crtanja i slikanja Art Start u ateljeu Šidu održala je svoju drugu po redu izložbu radova koji su nastali proteklih godinu dana. Preko 200 posetilaca imalo je priliku da vidi 252 rada učenika osnovnih i srednjih škola iz Šidske opštine. Ove godine najviše su dominirale slike kojima su prisutni bili oduševljeni. Nisam prvi put na izložbi, ovo je druga godišnjica rada sa decom. Miloša znam kad je bio na ovom uzrastu, završio akademiju i sad mi je ono što mi je najdraže, to je što preuzeo decu mladu da ih uvede u život likovnog stvaralaštva. Jer ima šta da im kaže, ima šta da im pokaže, a po prirodi je dečkić koji to zaslužuje našu pažnju i pažnju javnosti i drago mi je što ovoliko gostiju ima, posebno što su tu i deca, autori ovih radova i tako dalje. Ja sam prvi put na ovoj izložbi i meni je zaista lijepo vamo. Najviše su mi utisak ostavili portreti i tako ta mrtva priroda. Ja sam isto radila neke ove radove. Miloš je meni isto jako drag prijatelj i nastavnik i uči na svemu ovome. To je stvarno neverovatno. Mislim, to ne može da se ispriča ko ne doživi tako nešto. To se tako retko rađa kao što je Miloš. Baš je od Boga nadaren da je i stvarno ima talenta za od malih nogu, ja ga znam od rođenja, od 2-3 godine on je već pokazivao i to je i uspeo, tim putem je se stalno trudio, išao je i došao je stvarno, još je mlad, ali je stvarno došao do vrhunca. Prvi put sam ovde i stvarno mi je jako je lepo i deca stvarno su pokazala talent i sviđa mi se ova ideja što je nastavnik, da li je profesor umetnik pokrenuo. Samo tako i da se što više, što kaže, deca javi i da učestvuju u mojoj predivnoj, prelepo je. Šid zaista treba da se ponosi ovakvim mladim likovnim umetnicima. Miloš Ostojić, akademski slikar, koji je iz učenika izvukao maksimum i koji obrađuje njihov talenat, pored svega toga pruža im veliku podršku i vetar u leđa da svoje školovanje nastave u tom pravcu. Radimo o unapređenju njihovog talenta, onoga što oni najviše vole, onoga u čemu se najlepše i najbolje osjećaju. Tako da uz jedno dobro usmerenje mislim da su postigli sjajne rezultate što možete svakako da pogledate na izložbi. Na izložbi se nalaze ukupno 252 njihova likovna rada. Ostatak nije uspeo naravno da stane zbog ograničenja sa prostorom, ali mislim da i te kako kroz ove radove može da se vidi šta su oni stvarali i šta im je bilo najinteresantnije u proteklih godinu dana. Ova umetnička škola za sada broji oko 20 članova i prilika je za sve one koji se tek pronalaze i koji odlučuju da idu koracima umetnosti kroz život.